Pozdrav drugari, pozdrav dobri moji. Evo, danas bila je kiša u mojoj firmi, odnosno na radnom mestu gde ja radim u firmi. Bila je velika kiša i bio je veliki rizik nastaviti sa radom. S tim u vezi smo prekinuli današnji posao i ja gledam da iskoristim odmah slobodno vreme da nastavim sa placem koji sam počeo da radim. Izvinite, malo umor, puno toga. Evo pogledajte, sve se ovo frezira. Sada može da se orezuje vinograd. Znači čim se obere grožđe, mada još jedno 20 dana može da se sačeka, ali opet može da se krene i sa nekom manjom rezidbom. Kad kažem rezidba, čisto da se povežu grane, da se dovede u red. A inače prava rezidba ide tek tamo na proleć, to znate, krajem februara i početkom marta. Evo pogledajte kako izgleda sada kada je malo prosušilo zemljište. Pogledajte sada kada je malo isušilo. Mogu da vam napravim takve redove ovde da možete da sadite i kukuruz ručno. Ja sam to radio. Kada nisu bili traktori, kada je retko ko u našem kraju imao traktor, mi smo frezama sadili kukuruz. To da znate. Sve pod popkom, kako smo mi to zvali. Odnosno, nosio sam tada popke, one stare, i isfreziram ja sve to lepo, i to neorana zemlja se frezirala, to da znate. I onda se posle freziranja krenu da se prave redovi frezom sa dodatnim usitnjavanjem i tačno mora da bude razmak između jedne i druge freze, tačno, bukvalno 3 cm. To da znate, 3 cm, bukvalno santimetar jedan može da bude u plusu ili u minusu. Da ne bi se na taj santimetar nadovezali redovi, na kraju umesto da budu recimo 15 reda, mogu da budu 2 zarednjaka. Ili mogu da budu još 2 reda višak i recimo 1 zarednjak, što je vrlo loše. Prema tome tu se mnogo vodilo računa. Kažem, u našem kraju ne može svako da frezira. Evo je freza. Ide sve to lepo kod nje. Sve to lepo, noževi su izvanredni. Ja imam još jedan set ovakvih kako se zove, nosača noževa za ovu frezu. Još jedan set imam. I stavit ću i manje noževe od freze 506. Ovo su noževi od freze 509 i onda ću moći samo da skinem i ove veliki stavim manje. To kada radim neke specijalne stvari. To su IMT-ovi noževi 506 koji proizvodi Termometal iz Ade. Ja samo Adine noževe kupujem. Evo sada što je uređeno. Pogledajte. Sada nema 3 minuta kako sam ga završio. Unutra sam išao sa frezom jedan red. Dakle, redno freziranje, pola freze s ove strane, pola freze sa ove strane. To da znate. Znači, odavde freza pola i odavde pola hvata. Sa one i sa ove i sa leve i sa desne strane. Ne osmica. Pravac, uđemo unutra, pola freze, s druge strane pola freze. Sad, zašto se to ne vidi? Kada uradim završnicu, odnosno uradim završno freziranje, oivičenje sa strane, onda se taj deo uopšte ovde ne vidi. Dovde je bila freza. Tu. I onda, kada je išla završna freza, pravac od ozgo, ovde sam morao zbog ovog žmunja da izbegne malo situaciju, da malo pomerim levo-desno, zato što je to žmunje, tu bi imao problema. Dakle, kad izlačim pravac, onda ova freza koja je ovde bila, pola se poklapa sa ove suprotne strane, a pola se ovde poništi. To da znate. Ne znam koliko ste me razumeli. Ovde su bile 2 freze. I sa ove strane pola i sa ove strane pola. Dakle, nema osmica da se pravi. Cela freza ide do polovine tačno voćke,
do polovine centra ove u drvetu voćke i sa jedne i sa druge strane. Po jedna freza. Onda posle ide, kad se ovde izvlači sa strane završna freza, onda se taj deo tu, te dve freze se poklapaju, a polovine jedne i polovine druge freze se poništi zbog završnih freza, završnog reda u freziranju. Evo da vidite ovde kako se ja okrećem. Pogledajte odavde. Sad, što je ovde interesantno, sad ću vam reći. Evo, ovako se bolje vidi. Ovo se sve čisti. To ću ja sve da čistim trimerom. Lepo da ošišam, da izgrebuljam, da lepo sredim, orezat ćemo orah i ovo se isto frezira. S tim što se ova staza ovde ostavlja. To da znate. Od ove freze čak do ovde se ostavlja. To su staze o kojima sam vam pričao, koje važe kao pravilo u voćarstvu. Morate da imate, trebate da imate po pravilu staze između voćki. To da znate. To tako treba da bude. Inače, nema freziranja okolo voćki, oko voćki i ostavljanja nefreziranog u sredinu između dve voćke. Dakle, oko voćke freziranje ne i ostavljanje u sredinu, to ne. Ako radite već samo oko voćke, idete kompletan krug, okrenete prvi, drugi, treći, da se dva kruga ovde u centru poklapaju. To upamtite. Tako se radi, a ne da se ovde ostavi neisfrezirano i ovde samo mali krug. 2-3 kruga, nekih 60-70 cm. Ne. Koja je razdaljina između ove dve voćke? Evo, ovako se bolje vidi. Između prve i druge voćke, krug kada se pravi se tako da se završna freza poklapa u centru i od strane jedne voćke i od strane druge voćke. To upamtite dobro. Dakle, ceo krug poklapa se u centru od strane jedne, od strane druge voćke i ostaje tamo pola kruga koji će se kasnije poklapati u centru sa sledećom voćkom. To upamtite dobro. Tako se radi. A ne da se samo ide u krug i sfrezira se 2-3 puta i ovde se ostavi ledina. To je vrlo ružno, to nemoj da radite nikada. Eto tako. Sad krećemo ovo da freziramo ovde. Ovo je ovde deo, ako je ovo suvo drvo, pogledajte interesantnu stvar. Kako idem naniže? Sve je teža i teža zemlja. Sve ima više i više ilovače, i to ima mnogo, a sve manje humusa. Zašto? Ne znam. To se ja pitam. Tamo ne, tamo je drugi tip zemljišta, tamo ima više humusa, manje ilovače, zbog čega, verujte, pojma nemam. A ovde kako idem, sve više i više ilovače, bukvalno gotovo da nema humusa uopšte. I bit će to dosta teško za freziranje. O tom potom vidjet ćete to kako budem radio i kako uradim, deo po deo. Ja ću vam snimiti i pokazati i sve vam lepo objašnjavam. Pogledajte ovu stazu. Za kraj. Da ja ne dužim mnogo. Je li to lepo? Pogledajte. Sve što se bere, kada se oberu voćke, stavljaju se ovde na red u gajbice. S tim što sam trebao malo šire da je pustim, da bi mogo da prođu dvoje ljudi. Ja sam je pustio dosta usko. A s ove strane će biti malo šire. Da mogu dvoje ljudi da se mimoiđu. Razumete me? I ovde prolaze kolica. Kolica ili neka mašina, bilo koja skuplja gajbe, ili neki radnik, nebitno. I sve što se obere tu se stavlja. Eto tako. Naravno, oko đubrenja, to sam vam objasnio u prethodnom video zapisu, sa jedne i sa druge strane, idete onda unakrasno. Imate to u prethodnom video zapisu, pa pogledajte. To su neka pravila u voćarstvu. A ja odoh na posao, drugari, pola 7 je, do 15 do 7 mogu da radim, pada mrak. Imam ja i reflektor, imam i sve, ali moram sutra na posao. Drage volje, ja bih frezirao do 2 do 3 ujutru, da sutra ne radim, ali moram. To je to. Živi bili mi zdravi i veseli, pa se vidimo u narednom video zapisu. Zdravo!